Pošto znamo da je greh počiniti samoubistvo, a da li je greh ako samoubistvo učinimo u nekom logoru, kao što su bili Jevreji u vreme nacista, i tada izvršimo samoubistvo, da li je to greh pred Bogom? Pa postoje situacije, moje mišljenje, postoje situacije kada kada samoubistvo nije greh. Naprimjer, bilo je situacija, naprimjer, da komunistički zlikovci opkole nekog četnika. I ovaj četnik ima bombu kod sebe, ne može da pobegne, ne može da se izvuče, zna ako im padne u ruke da će da ga muče, da će to da bude izživljavanje stravično. Imaš sliku, objavio Miloslav Samardžić kako su ubili generala Dražu Mihajlovića. Znači, oni ga nisu ubili streljanjem, nego su ga sekirama izmasakrirali, i postoji slika izmasakriranog Draže Mihajlovića, njegovog tela, i to je jedna žena koja je posle izbjegla u Ameriku, donela posle ne znam koliko decenija, i tako da ima ta slika na internetu, ko hoće možda pogleda, i o tome je pričao, i ima u ovom najnovijem filmu Miloslava Samardžića general Draža. Ko to nije gledao, obavezno na sajtu pogledi.rs sve one filmove treba pogledati, ono je kapitalno što radi Miloslav Samardžić. Tako da, i onda je bilo je slučaj da, primjer, da četnik zna da ga opkoljavaju komunistički zlikovci, i ako i padne u ruke, znači to će biti življavanje, to će bude, jer pazi, Stalin, on je slao ljude po svetu da istražuju tehnike mučenja. Tehnike mučenja kod raznih naroda, azijskih, južnoameričkih, koje on posle primenjivao i življavao se na svojim neprijateljima. I to su komunisti odavde skidali fazone od Staljina, oni su Staljinovi đaci. I kako se zove... Tako da je bilo slučajeva, na primjer, opkolega komunisti, komunistički zlikovci, i on puste da mu priđu u blizu, i onda aktivira bombu. I onda raznese i sebe i njih. Znam jednog mog rođaka koji je izbegao sa Kosova, koji je stalno sa sobom nosio kašikaru. On se kršio sa šiptarskim teroristima, i on je sa sobom stalno nosio kašikaru, znači nije se od nje razdvajao, i rekao, vidi Miroljub, ja sam sa sobom nosio, ako se desi da živ padnem njima u ruke, da aktiviram bombu i da se raznesem. I ako uspem da raznesem nekog od njih. Jel da im padnem u ruke? To nema šanse. Jer neće oni da me ubiju, nego će da me muče, to će da bude iživljavanje. U Bibliji postoji zapovest koja kaže, ne svetite se, osveta je moja. Znači, tebi kad satanista padne u ruke, ti ne smeš da ga mučiš. Znači, samo ide likvidacija. Završena priča. A njega će Bog jednog dana da vaskrsne i da ga izvede na sud i da ga likvidira. I da mu plati, i piše u Bibliji kako će oni da plate. Svako će dobiti po svojim delima. Biće jezero ognjeno, gde će neki da se muče kraće, neki duže, svako po svojim delima. Niko neće večno da se muče. Ali će da bude kazna. Znači, ne smeš da se ti, da se svetiš. Znači, tvoja obaveza je da likvidiraš satanistu, koja atakuje na tvoj život i na život tvoje porodice, znači da ga likvidiraš, a ne smeš da se svetiš. Jer nije osveta ako ti likvidiraš satanistu. Osveta je kad se ti iživljavaš na njim. Sad ću ja njemu da, šta je to, on je mučio tamo mog komšiju, mog brata, sad ću ja njega da mučim. Ne, ne smeš ti to da radiš. Likvidacija, kraj priče. A onda će Bog njemu da sudi, da se sveti. To je biblijska zapovest. Međutim, satanisti, oni to ne poštuju. On ide i muči svog neprijatelja. Onda ga naražanj, pa ga nabija na kolac, pa oni su izmislili tehnike mučenja i življavanja. Tako da, smatram da je takva vrsta samoubistva dozvoljena u tim nenormalnim situacijama.